Kaže, kad je jad, ili kuda idemo na jad, kaže, izvinite. Kaže, čovjek će se tretirati, alim će se tretirati džahilom, kaže, sve dok ne bude radio po znanju koga je naučio. Da, ma to da si ti naučio, ko kompjutor, sve, radiš li po tom znanju? Što bi to očima ljudi jedno, ali šta si kod uzvišenog gospodara?